Ovo moram da pokažem Mariji. Moram pokazati Mariji Maksa Ahasveroša, trgovca gušće imperije. Ovo će je sigurno uvrediti. Kad samo bude ugledala kako njen plavi dečko, njen Andreas, nudi mušterije i ide od slike do slike kao do luta. Vidjet će da je to krv moga oca, Maksa lutajućeg. To će je zaboleti. Samo ću još sačekati pravi trenutak. Neka sazri. Hladno mi. Možda bih mogao da pređem u kuhinju. Tamo je toplije. Ne bi mi sigurno smetalo. Ovo je sasvim bezazlena igra. Ovo je vrlo čudno. Ovoj ženi bih dao svu robu samo za lepe oči. Gospođo Mona Lizo, evo za vas, na dar od mene, od jednog malog trgovića, dar za vašu postelju. Platili ste svojim osmihom. Stidim se sebe. Sve je ovo igra i obman. Jedan trgovac treba da svoju robu što bolje proda, a ne da bankrotira zbog jednog pišljevog osmeha. O moj Bože! Moj otac! Kako je ovo moguće? Wow! Wünschen Sie seine Vergessendan? Gospođo Mona Lizo, ovo je najlepše perje u ovom kraju. To je perje s ledinog labuda. Želite li malo labudovog perja? Adios, senjorita. Marija! Marija! Brzo! Ko je unutra? Ko, Eduarde, ko? Moj otac Maks Ahasver. Ko, Eduarde, ko? Moj otac Maks Ahasver. Pažljivo pogledaj, brzo. Ne vidim. Andi, šta radiš tu u hladnoj sobi? Ruke su ti sasvim promrzle. Ostavi taj jastuk. Ali mama, ja se igram tim jastukom. Gospođo, želite li malo labudovog perja? Najbolje u gradu. Marija, da li si vidjela Maksa Ahasveroša? Da, Eduarde, da, videla sam ga. Nudio mi je perje od labudova. Bila je jedna carica. A zašto? Prosjakinja je bila lepa, najlepša u čitavoj carini. I tako ona joj rodi ćerku koja će naslediti majčinu carinu. Carica je tada, sreća što je dobila nasljednika, naredila da ubiju prosjakinju. Jer kad bi se doznalo da je ona majka detetova, budući nasljednik bi izgubio prestol. Tako ona nikad nije doznala ko je majka. Srećom, dete se vrlo na majku i niko nije mogao da osjeti u boji njene kože jednu tamniju nijansu ciganske krvi. Ne razumem to. Vaspitali su je najbolji učitelji i mudranci u carinu. Carica je bila zadovoljna i srećna. Mogla bi ih se ovdje zaustaviti. Ne znam ni kako da završim priču. Biće to teško za mnoge. A onda? Jednog dana carica zavije samo svoje ćerke da se uveri spavali već princesi. A onda? Onda nađe dete za jastukom od vašuna i svile kako stoji pred slikom svoje majke i prosi. Koricu hleba, molim, silna carice, i jednu krpicu da pokrijem svoju glavu. Šta to radiš, princeza? Prosim, oče, reče princeza. Dosadili su mi druge igre. I konj, i sokola, pa se sada igram prosjaka. Je li ubio sina? Nije. Samo ću još sačekati pravi trenutak. Nek sazri. Hladno mi. Pogrešao si. Nisam izgubila mesečno. Samo ću još sačekati pravi trenutak. Nek sazri. Kaži mi sad kada uradim ovo. Ahasver! Provjeri! Čekaj, pa ne može! Ne vidim. Pa ne znam, da daj tekst. Stvarno, Pavla. Nije dobro, ponovno.
si i telo. Dobro, pa sve treba se ići. Jo, Pavle. Čekaj. Ćao. Ćao, Sara. Ćao. Ćao, Pavle. Ćao. Ćao, Minja. Ćao, Anita. Ćao. A nemoj. Nemojte više, molim vas. Moj mali poni. Ništa. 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 Vite, isekla si glavu. Stani. A, ovaj tekst što se vidi, to nikom ništa. Bio jednom jedna carica. Minja i Gregoricu detinjstva. Ćao ljudi. Božu! Vidite mene. Igri sam deti. Dođeš do njega i... Ne, to samo treba se čuje. Kraj. Yeah!